sme tu, kajiš tu, zaštitniš len tu. Bob je majstor, hoćemo da gradimo. Bob je majstor, hoćemo. Zvuk, Moti, Lofti i Tuton su tu. Leoro i Vendi se pridružuju. Bob i njegov tim se zabave i onda urade sve. Da! Bob je majstor, hoćemo da gradimo. Bob je majstor, hoćemo. Majstor Bob. Preuređenje radionice. Srećan rođendan, Kertise. Ne mogu da verujem. Koliko puniš? Da, tata, nećeš postati mlađi. Hvala, Liu. Hajde, bolje da krenemo. Baš sam gladan. Fina večera kod kuvara teti, aha? E, tako se časti za rođendan. E sad, Bobe, treba da se brineš o mojoj garaži dok se ne vratimo. Jesi li siguran da shvataš kako ovo mesto funkcioniše? Nema problema, Kertise, opusti se. I opušten sam. Recimo... Zapamti moj moto, u Kertisovoj garaži uslugu pretvaramo u autoservis. Odlično, Bobe. Pa kad ti nešto ponove 10 puta, obično ga zapamtiš. Hajde, Alfrede, idemo! Srećan rođendan, Kertise! No. Otišli su, Mendi. Vreme je za drugi deo tajnog plana. U redu, time, ovo je tajni plan. Dok Leo zamajava Kertisa, mi ćemo raditi na velikom rođendanskom iznenađenju za njega. Oh, wow, je li to gomila šljunka? Obožavam šljunak. Je to šljunak, Bobe? Ne, Mok, to nije gomila šljunka. Mi ćemo potpuno preurediti Kertisovu garažu. Obožavam garaže. Da se ne bavim građevinom, mislim da bih bio mehaničar. Tvoj problem, Lofti druže, je taj što ti ne rade kočnice. Pa danas si mi potreban kao građevinac, Skupe, jer stavljamo novi krov, novi znak i, najbolje od svega, ugrađujemo novu dizelicu za autoservis. Šta je to dizelica za autoservis? Pa, Mok, to je... U redu je, Lofti, ja ću objasniti. Dizelica za autoservis jeste dizelica koja podiže automobile sa zemlje da može da im se pregleda donja strana. Baš tako. Imamo mnogo posla, a malo vremena. Hoćemo da gradimo? Hoćemo! Ekipu sad upoznajte, mi smo pravi tim, jer mi smo tim, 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 tim. Uspiknite srci, baš i pre. Da samo uzmemo sendvič u onom kapiću i da se vratimo. Sendvič? Pa brinem kad ostavim servis nekome drugom. Ma hajde, tata, nije to neko drugi, to je Bob. I tvoj je rođendan. Idemo da jedemo u najboljem restoranu u cijelom Spring City-u. Zato se opusti i uživaj. Priprema za podizanje. A ja sam opušten. Polako. Nežno. Tako je, Lofti, još malo levo. I sad skroz do dole. To je to. Odlično obavljeno. A, predivna oprema. Mi poznavaoci mehanike to znamo. Ja bih sigurno mogao da popravim auto, bez problema, uz pomoć ovoga. O čemu brblja Skup? Nemam pojma. Mislim da ni on ne zna. Pa, poslednja krovna ploča je na mestu. Sad još samo treba da postavimo neonski znak i da poskidemo skele. Izgleda da ćemo završiti Kertisovo iznenađenje tačno na vreme. Samo da ne iskrsne neki problem. Zdravo! Može li neko da mi pomogne? Izgleda da imam mali problem. Šta mogu da spremim za vas danas? Šta si najbrže spremate ti? Najbrže? O, pa minut odrezak. Sprema se za minut. E, ja ću to. A šta ćeš ti, sine? Nemoj da siroti čovjek čeka. Moramo da idemo i na druga mesta. Dakle, šta je u ribljoj pasti? Riba i pasta. Jasno, u redu. Dobro. Pizza sa šunkom i pečurkama, šta je to? To je pizza sa šunkom i pečurkama preko. A pljeskavica i pomfrit? Je li to to? Pljeskavica i pomfrit, da. Ukusno. Mislim da ću uzeti sve to. Sve to? Sada? Stvarno sam mnogo gladan.
Dobro, gospodine Bentley, pritisak u gumama je dobar. Da, ali čini mi se da ovaj treba još malo. Šta ti misliš, Filipe? Slažem se, gospodine. U redu. Samo još malo. Još malko. I još malko. Ne, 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 ne. Sad mislim da je previše. Bobe, pogledaj, napravio ti se red ovde. Zdravo, Bobe! Zdravo, Beci. Dolazim brzo. Moramo da postavimo neonski znak. Znam, ali sam obećao da ću uslugu pretvoriti u autoservis. Zašto ne ispustiš malo vazduha, pa ćemo početi ponovo. Zdravo! Leo, kasnimo sa rasporedom. Morat ćeš da zadržiš tatu još neko vreme. Naravno. Pa, gospodo, želite li desert? Ne, hvala, teti. Mislim da smo bojica siti. Naročito jedan od nas. Zapravo, mislim da ima mesta za jedan od svake vrste. Od svake vrste? Ovaj dečak ima rupu u stomaku. Eto, jesi video? E, šta misliš, Bobe? A da li mi ovaj žmigavac trepće malo brže? Meni izgleda u redu, gospodine Bentley. Ili možda trepće malo presporo, a? Hoćeš da uporedimo sa ovim drugim? Šta kažeš? Pa, kako si, Beci? Pa, bila sam i bolje, Skupe. Imam neko čudno klaparanje. Zvuči kao velika pozadina. Šta si rekao, Moliću? Da, treba to pogledati što pre. Ali Gertis nije tu, a Bob je zauzet. Pa izgleda da ti znaš o čemu govoriš. Da, znam, zar ne? Hvala. U stvari, prati me. Pomeri se s puta, prolazimo. Minibusu potreban hitan mehaničarski pregled. Samo ne skoči ovde, Beci. Skupe, šta si to naumio? Nema razloga za brigu. O, uvek se zabrinem kad to kaže. Mislim da ne treba da petljaš oko lifta dok Bob ne proveri radi li kako treba. Idemo! Gore, gore, gore! To je dovoljno. Gde je stop dugme? Skupe! Gde je stop dugme? Skupe! Gde je stop dugme? O ne! Beci! Beci! Da li si dobro? Dobro sam, Bobe. Malo mi je izgrbana farba, ali izgleda da je krov tvoje garaže gore prošao. Nije trebalo da stavim Beci na lift. Sad sam oštetio i nju i novi krov. Ja sam beskoristan mehaničar. Izvini, Bobe. Ne brini, Skupe. Mogu da popravim štetu na krovu i da prefarbam Beci. Znate, pogled odavde je neverovatan. Vidi se sve do Spring City-a. O! Eno Kertisa i Lea na putu. Dolaze! O ne! Još nismo završili radionicu, Bobe. Kako da sprečimo Kertisa i Lea da se vrate? Upropastio sam i Kertisovo iznenađenje. Ako je nekome potreban mehaničarski pregled, to sam ja. Pa tako je! Bravo, Skupe! Dao si mi ideju! Zdravo, Bobe. Vraćamo se. Nisam mogao više da jedem. Slušaj, Leo, treba nam još vremena da završimo radionicu. Poslao sam Skupa ka vama. Možda će mu biti potreban mehaničarski pregled. U redu, Bobe. Shvatam. Zdravo. Ne tako brzo, molim te, Alfrede. Gluposti, Alfrede. Samo brzo. Skupe, šta se dešava? Ne osjećam se baš najbolje. Znači dvojica nas je. Pa, Skupe, u čemu je problem? Ja imam neko klaparanje. A ja ne čujem ništa. Da, da, moraš pažljivo da slušaš. Baš, baš pažljivo. Baš, baš pažljivo. Klopara. Da, da, čujem to, da. Da, stvarno sam zakloparao. Dobro, lift, krov i znak su sređeni.
Mislim da smo spremni za slavljenika. Ne sasvim. Imam još jedno iznenađenje u rukavu. Onda bolje požuri, jer dolaze... Srećan rođendan, Kjertise! Moja radionica! Ja ne znam šta da kažem! Sve je bila Leova ideja, a ja sam ti napravila i tortu. Što je lepa! Hvala ti, Vendi! Hvala svima! Leo, sine, kako da se zahvalim na tako divnom iznenađenju? Pa, kad ga pogledam, mislim da je najbolje da mu ne nudiš tortu. Uloge tumačili Marko Marković, Andrijana Oliverić, Milan Antonić, Aleksandar Mede Jovanović. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Ana Mihajlović. Za Minimax, produkcija Studio.